Predstavnici dve pirotske srednje škole putuju u ponedeljak na Maltu kako bi učestvovali u Erasmus Plus projektu. To je projekat za mlade, naziv projekta je Raznoliko društvo. Projekat je dobila organizacija sa Malte. Učestnici projekta su organizacije iz Malte, sa Malte, Turske, Irske, Italije i tu je bila Ukrajina i Rusija, ali zbog situacije sa Rusijom oni su nisu mogli da pozovu i tako smo mi upali iz Srbije, idu dva predstavnika iz Pirota, to sam ja i predstavnik Mlekarske škole i dva iz Vrnjačke Banje. To neće biti poslednji međunarodni projekat u kojem učestvuju. Danas su dobili obaveštenje da im je odobrena akreditacija za još jedan. Što znači da će narednih 5 godina učenici naše škole i prosvetna škola ići na stručno usavršavanje na Maltu. Uz ulaganje u stručno usavršavanje ulaže se i u poboljšanje uslova za rad i učenje. Pred početak nove školske godine Ekonomska škola Pirot dobila je vrednu opremu od resornog ministarstva, a pored 4 postojeća računarska kabineta, još 3 će biti opremljena zahvaljujući donacijama partnera iz oblasti privrede. Najpre smo dobili, što je većina škola dobila, par računara za administraciju, što mnogo nama znači. Nakon toga smo dobili 8 laptop računara i 8 projektora sa pratećom opremom, što će takođe omogućiti mnogo bolje uslove za rad. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Tiger Tiresu, donacija samo što nije stigla. Mi smo se obratili, daju nam 15 laptopa, tako da ćemo opremiti još jedan kabinet. I Unicredit banka seli svoje prostorije filijalu Pirot u druge i kompletan nameštaj, a mi imamo profil službenika po kartici osiguranju, ćemo iskoristiti da opremimo još 2 kabineta. Posle 2 godine učenici ekonomske škole imaće ponovo stručnu praksu kod socijalnih partnera, u preduzećima, osiguravajućim društvima, računovodstvenim agencijama. Direktor škole Marijan Ćirić kaže da je potpisano 100 ugovora za realizaciju praktične nastave.